Nastavljamo naš jutarnji program. Ministar prosvete, gospodin Mladen Šarčević, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, danas imamo i razne vesti u novinama koje ćemo prelistati i ono što je važno, rekli ste da uvođenjem državne mature prestaje učenje samo za ocenu. Večito pitanje, večita tema kako deca u 5 do 12 onako kampanjski nauče da odgovore šta imaju, nakon toga zaborave i to što su naučili. Šta to znači? Šta će te bubavice u životu raditi? Ko više uspe, evo tvoje dugogodišnje iskustvo, da bubavice ili oni možda čak i loši đaci u drugoj fazi naprave velike karijere. Pa dobro, ljudi sazrevaju i dece, mladi ljudi, kada to se desi brže kod njih, onda se neke stvari same po sebi bolje dešavaju. Dok su mladi, oni treba da iskoriste sve svoje kapacitete. Ako vi imate intenzivne procese učenja i to se radi sistemski, strukturno, oni znači to vreme moraju pametno da iskoriste. Ako ga iskoriste samo da prođe školska godina, da dobiju papir, da izjure neke bolje ocene, sistem je napravio da to rade zajedno u savezu s roditeljima. Roditelji imaju tu najbolje namere prema svojoj deci s namerom da upiše bolji srednju školu, pa bolji fakultet, da bi dobio bolji posao. Međutim, moraju da shvate svi da se ta paradigma promenila. Dolaze kompanije koje traže vaše kompetencije, vaše drugačije sposobnosti, sad, znači, nego što ćete pokazati papir bilo koje srednje škole ili fakulteta. Čak i nego da je toliko diploma. Evo, ja sam, nekoliko mojih prijatelja je ostvario veliku karijeru u Coca-Coli, u ovim čuvenim kompanijama za proizvodnju piva. I oni, recimo, oni imaju svoju hijerarhiju. Uopšte ih ne interesuje šta je ko završio. Oni kreću od toga da postavljaju one suncobrane po kafićima i do vrha kompanije oni imaju kako se napreduje. Ko ne prođe to, ne može da bude direktor, ne može da bude ništa važno, neki glavni menadžer. Može da donese kako hoće da to. A ono što čemu stalno govorimo i čemu ćemo mi da insistiramo i u nove strategije obrazovanja, to je tako to zvano celoživotno učenje, jer kad uđete u procese rada, znači niste završili posao. Šta njih briga šta si ti pre 30 godina učio i odgovarao? Mi sad imamo vrlo kreativni zakon koji su evropske zemlje davno donele, kod nas je to kasnilo 12 godina, a to je zakon o kvalifikacijama, imamo nacionalnu agenciju za to. Znači sad vi možete da steknete i neki staž ili neku kompetenciju kroz rad. Ili ste sami se obrazovali i sad ja kao poslodavac kažem pa to je odlično. Mene sad ne zanima vaše formalno obrazovanje samo, nego postoje javni organizatori gde vi odete i dobijete umjesto diplome sertifikat da ste vi to savladali, ja vas u procesu rada prepoznajem. Tako da je to nešto... I to će biti moguće sad? To već imamo. To već funkcioniše. To već počelo. Tako da smo imali konferenciju oko te agencije za kvalifikacije, sektorska veća i to je ušlo u dobru priču. Ušli smo u okviru takozvanog EOK-a, Evropske okvir kvalifikacija, nešto s čime naš nacionalni okvir mora se slaže. Ono što je jako važno i na čemu reforma traje i ne vidi se brzo, prosto ona ne može da bude brza jer deca polako rastu i prolaze cikluse. Dok uđu u prvi osnovne, oni moraju da dođu u prvi ciklus, završe četvrti. I tek vidite tada rezultat. Mi imamo neke mehanizme u strategiji sada ugrađujemo da se sve tu ubrzava. Bili smo nedavno u Finjskoj, videli smo da i oni to rade. Ako imaju ozbiljnu reformu, još postavljamo je pre 30 godina. Ali ne mogu vam nastavni planovi program biti doveka aksiomi. Znači oni se stalno osvežavaju. Stalno neka nova znanja, nove veštine i postavili smo sebi sad sva pitanja. Hoćemo li zdravu naciju? Ajde, dovedemo više sportske škole. Hoćemo neke druge stvari. Evo, mi stalno govorimo 30 godina kako je ova nesreća i ovi ratovi počeo. Mi imamo obrazovanu jeftinu radnu snagu. I da će da dođu stranci i da će ovde da naprave kompanije koje će izvoziti u Rusiju. Ništa toga se ozbilo. Više su uzimali naše sposobne majstore nego što su dolazili ovde. Pa nismo obratili pažnju na majstore. Mi smo sve vreme govorili odlaze nam ljudi iz nauke, odlaze nam ljudi iz tog dela visoko obrazovanih, a nikako nismo obratili pažnju na zanate, na majstore. Kad smo ostali bez tesara, bez zavarivača, to je donekle, Mare, morao se desiti iz razloga što je Evropska unija veliko tržište rada i kad su oni otvorili svoje granice... A uzeli su i Rumune, uzeli su i Čehe, i Bugare. Pa čuli ste Angela Merkel da traži milioni po radnika. I oni ako mogu da plate duplo više. Ovo što je predsjednik govorio oko nove investicione klime u Srbiji na 25. kad plate budu u Srbiji, ozbiljno još veće, a već se stalno uvećavaju,
onda vi napravite računicu i kažete pa što ću ja u Nemačkoj da... Ako ovdje imam kuću, ako imam pijacu, ako imam sve. I skup je život i sve, meni se to ne isplati. Onda će početi taj talas da se vraća. Mi smo dosta uradili, vidjet ćete u toku naredne godine, kada su u pitanju nove tehnologije. Vidjeli ste, smo u nauci pozvali poziv za... U 19. veku su se vraćali najsposobniji, najobrazovaniji sa Evropskog univerziteta, a sad se ne vraćaju. Pa znate kako, onda je država bila u usponu, postoje taj nacionalni romantizam i postoje stipendije. Znači, tad je država slala na Sorbonu... Jer on je morao da se vrati. Morao da se vrati. Šta je tu formula? Isto da znate. Znači, kad smo sišli na jednocifrenu nezaposlenost i kada vi od tih 9,5 pročešljate ozbiljno i kažete da je tu sigurno bar 5% onoga što i ne želi da radi. Evo, u Subotici imate ispod 6%, što je taj neki standard, i sa gradonačelnikom Labano sam nedavno pričao oko studentskog centra, pa smo dotakli temu. Kaže, mi smo probali sa migrantima. Te postoje ne žele ni oni da rade. Znači, čišćenje ulica, ne znam šta druga, ako su bolje plaćeni. Tako da kad to sagledate, znači nama je već problem... Evo, vidjeli smo da migranti iz Sirije, na primjer, lekari, inženjeri, njima su ovdje nudili... Prvi cug je da su oni otišli svi u Nemačku, niko nije htio da ostane ovdje. Naravno, pa i naši su htjeli u Nemačku, pa Hrvati, pa Bugari. Znači, pa i svi su i otišli tamo. Ali jedini lek za to je rast privrede, ozbiljnija država i to što se u Srbiji sada dešava. Šta je jako važno? Dolaze nama sad razvojne kompanije. Evo, mi ćemo negdje iza nove godine otvoriti prvi centar za veštačku inteligenciju kao trening centar, gore na Dedinju, pa onda ide razvojni centar sa 120 doktora nauka. Za 3,5 meseca smo donijeli strategiju veštačke inteligencije. Pre 8 meseci je počeo da radi fond za nauku. Već je bio poziv za... Evo, vidimo, već u Nišu, u Novom Sadu imaju kompanije gde su inženjerske plate 1.500 €. Meni je mala ova vaša emisija da nabavim samo što je urađeno u posljednje 2-3 godine. U oblasti nauke i tehnoloških parkova i evo sad se ulaže dalje, otvaramo sljedeće sezona, kreće Čačak, Novi Sad se završava iza nove godine, u toku godine Nisa završava. Prošle nedelje sam potpisao Beograd 2, tehnološki park Zvezdara, koji je pun već Košibica, znači ide Beograd 2, tu nam je švajcarska vlada opet donirala 3,3 miliona evra za projektovanje. Tako da se to intenzivno dešava na tom nivou. Ali pokušamo kroz dualno obrazovanje da rešimo i sva pitanja radne snage. Dualno obrazovanje volim uvek da pomenemo i da negdje i pojasnimo za sve one koji možda još uvek ne znaju šta to tačno i znači. Evo, iz početka razgovora rekli smo da uvek su postojali oni đaci koji su činjenica znalci, koji nabubaju ono što treba, dođu na čas, zdeklamuju, dobiju peticu, za razliku od onih koji razmišljaju svojom glavom nekako logično, ali nisu rekli od reči do reči, čuvena patnja svih osnovaca je nisam stao gde je tačka, pa mi je učiteljica ili profesor dao lošu ocenu. Dualno obrazovanje to mora da razbije, iz razloga što ukoliko na praksi se ne pokaže da znanje postoji, da nema veze koliko smo neko naučio od početka do kraja sve. Da li će se to dogoditi? Pa ima tu... Evo vidimo, nijedan naš profesor univerziteta nije doveo ni jednu kompaniju ovdje. A radnik koji se bio zaposlen u Siemensu i napredovo u hijerarhiji Siemensu doveo je u Kragujevac kompaniju. Jer ovaj naš ekonomista, profesor, on čak nije mogao da napravi kompaniju ni u Srbiji, nego neki taksisti, neki sposobni ljudi. Ako dozvolite, postavite 20 pitanja, ja se pokušati brzo odgovorim. Ovde mora da shvatite da je mnogo stvari nije rađeno decenijama. Ne mogu ja ni prethodnu, ni onu vlast, ni onu vlast. Ja radim 40 godina i pamtim da je to zadnji bar 30 godina ovako. I čak je lošije, nemate selekciju kadrova. I evo da iskoristim vašu misiju da je najavim ekskluzivno što je premijerka rekla u subotu. Imat ćemo odmah iza Božića sastanke sa sindikatima, zabrana zapošljavanja u prosveti ukinuta. I krenut ćemo, znači, sada konkurse da svi ljudi koji rade na određeno vreme dobiju status. Obuka nastavnika je ogroman posao. Nastavnici nisu naučeni da tako prenose znanje. I suština reforme je da ne prenosimo sadržaje, što vi kažete, bubamo sadržaje, nego da radimo projektnu nastavu. Da bi radili projektnu nastavu, ko je glavni u školi? Pa direktor. Da li je on dostojan i na nivou zadatka? Pa većini slučaja nije. Zato se rade ogromne obuke i uvode licence. Zato je dizajniranje sistema dugoročno važno. Dizajniramo sekretare. Znači, ovo je ko kad ostavite onu njivu u Sibiru, pa nikad nije orana, pa mora da je istretirate žestoko da bi očekivali neki rod. Nervoza i zluradost pojedinih delova društva ne donose dobro. Ja znam da sve što radi predsjednik Vučić i kogod je u njegovoj blizini, to apsolutno ne valja. Pa šta god da je najpre. Evo vidimo smo sa Čekušu koja te čekala u Ćupu. Pa to su trikovi. Niko najvan nasredan te stvari. Ako stvarno je dobro biti dece i društvo, pa naučite ljudi te finske lekcije, sve se dira sem ovoga što je započeto dobro. A započeto je dobro. Naša strategija obrazovanja do 30. godine, kao da smo prepisali
A otišli smo kad smo je napisali da proverimo nekim zemljama. I to sprovali smo sa Kinom, Južnom Korejom, Estonijom, Finskom. Od prvi pet najboljih stigli smo sa četiri da proverimo. Sve smo na dobrom putu. I oni su začuđeni koliko smo mi stvari uradili za kratko vreme. Ali, ovo što ste vi rekli, znači, ceo sistem se dizajnira. Znači, ne vredi diploma ni na visokom obrazovanju ako je ona samo kupljena ili dobijena na neki lagan način. Znači, od tog znanja nema ništa. I polako moraju roditelje da shvate svesnost toga. Otuda je matura prelomna vododelnica. Jer vi na maturi više nema moje ocene posljednja iz škole, nego je to moja posljednja generalna proba. A mora da potvrdi sistem, znači, neutronog ocenjivanja, eksternog ocenjivanja, da je to tako bilo. Malo prepomenuti platni razredi. Pa od čega će da zavisi da li taj profesor napreduje u struci? Od stepena pogađanja, prognoziranja onoga što on radi sa đakom. Od ishoda. Ako on to misli, napravit će dva đaka negde na takmičenju, a ostalo će da bude smuti pa prospi, to ne može tako. To je negde s jedne strane mač sa dve oštrice. Sada će mnogi roditelji reći, pa šta ćete još deci da napakujete? Da li će biti još nekih ispita? Da li će da bude... Čekajte malo, pa šta, hoćemo da ostanemo u ovome što nam se ne sviđa? Pa šta je promena toga? Pa o čemu govorimo? Pa šta fali hrvatskoj deci 10 godina imaju državnu maturu? Slovenačka 15. Pa kad je naša zutada... A kada se polaže ta državna matura? Za dve godine. Kada kažete, pa hoćemo da budemo bolji na fizi, pa čekaj. Hoće da osvoji zlatnu medalju na skoku dalj, pa treniraš čoveče. Tako, ne, ja sam samo lep i gledam televiziju i hoću da skočim 8 metara. Pa ne možeš, mora da treniraš. Ali efekti reforme niste pokazali na ovom pisanju. Pa ne mogu, Mare, zato što su deca koje su u reformskom ciklusu tek dorasla 6. razred. Odnosno, prošle godine se radilo 18. tad su bili tek petaci. Provera znanja se vrši na 15. godini deteta, a mi smo radi 11. Kako ljudima nije jasno da još nismo porasli dotle i da se to radi razred po razred. Znači, detetu koji treba da polaže po novom konceptu, treba da se najavi godinu dana pre, da prođu 4 godine, da se ispilotira da bi to uradili. Zato su promene u obrazovanju spore. Ako su to uradili susedi, pa su ispred nas. Ako to, recimo, pazite, u Finskoj matura traje najmanje 4 predmeta. Svaki predmet se radi ceo dan 6 sati, pauze za hranu i WC. 6 sati. Zamislite kad bi ja to rekao u Srbiji, radit će 6 sati samo jedan predmet. Pa to je mučenje dece, pa to je ovaj porad. Malo pre su pričali, sam pričali na 45 minuta, mnogo za koncentraciju. Kad god ne znamo nešto, ajde da poredimo sa pametnim od nas. Znači, ja to tako radim celo veka i prvo smislimo šta je to nama. Pa mi nismo prepisali u Švajcaraca dualno. Pa nema mi takvu privredu. Ne može ono da bude, e, bit će sve 100% dualno. To ljudi banalizuju. Biće dualno ono što treba da bude dualno i što treba privredi i na visokom i srednjem. Nama treba što više gimnazijalaca, jer gimnazija vodi ka visokom obrazovanju najbolje. A ako želimo društvo zasnovano na znanju, a to svi kažemo svaki dan, e onda mora da imate bolji ulaz na fakultet. Šta vredi kad vam kažu profesori na univerzitetu, nama ode cela prva godina dok stabilizujemo neka loša znanja koje su doneli, jer uče za ocenu. Pa onda šta je tu sa korupcijom, šta je tu sa padanjem kriterijuma, šta je tu sa uticajem roditelja na učitelje, šta je sa neselektivnim izborom nastavnika, šta je sa lošim obukama. Znači ja trebam da pričam šta je sve loše jedno sat vremena i kako odjednom da to sve postane bolje. Ja nisam čarobnjak u smislu čarobnog praha. Ali ono što je važno da znaju naši gledalci, jeste vi upućeni u sve to što je loše? Možda je to za početak najbolji put. Ja živim u tom lošem 40 godina. Mnogi misle da vi pričate nešto lepo, a da zapravo ne znate šta se dešava na terenu. Ja sam pozvan ovo da radim zato što sam razliku od svih u Srbiji to uspeo da uradim na jednom uzorku svojih privatnih škola Đorđe Bošković i da to bude u vrhu svetskog obrazovanja. Znači ja sam to uspeo da uradim na jednom uzorku, kao na jednom pilotu. Primer odlične prakse jer je radi sa IB model koji je najbolji model na svetu i vrlo je redak. Mislim, šta su najbolji? Kako napraviti sada ceo model da bude takav, imajući u vidu manje ljudi, manje para, manje svih ambijenta i uslova, opremu. Znači, to je posao. Ali, ministre, šta su najbolji đaci Ruđera ostvarili do sada? Gde su oni? Pa vidite, ja imam tu stranicu na sajtu Alumnije. Tako je, ima Alumni, se radi almanak svake godine. Recimo, imali smo... Gde su najbolji? Pa da vam kažem, oni su i ovde i napolju i to je sadašnji, svet je globalan. Znači, mnogi su već direktori raznih velikih kompanija. Imali smo učenicu, recimo, Jasmina Racić, koja je bila đak generacije, koja je rođena u Los Angelesu, došla da bi taj period bilo u životu u Srbiji, da zadrži prijateljstva i vezu sa maticom, vratila se i direktor je svih ovih hemijskih laboratorija u Kaliforniji. Nikola Ranković, koji je stipendista, je bio momak koji je pre roka završio ovde hemiju, na Sorboni magistrirao, doktorirao, sad je zamenik direktora nafte u Teksasu. Znači, u velikim sistemima. I to je taj almanah Alumnije veliki. Momak Nikola Ranković je pre 4 godine upao u kategoriju 0,01% najboljih studenta na svetu. Jer imao 45 taj maksimum tih poena koji se jako retko dešava.
ali je to sistemski rat. Znači, to je ono što moramo da podignemo kod naše dece i roditelja, to je samosvest o mom uspehu, o učenju, da to nije mučenje i da je to uživanje u tome. Zato, ako vi radite neki koncept, pa je detetu zanimljiv čas i sve drugo se dešava na potpuno drugi način, onda oni učestvuju u tome. To im je drago. Neki nas smo pustili prve bespilotne letelice u školama. To sam rekao precizno meseca samo. I kad smo bili u Estoniji, pojurili smo sponzore, šestaci su za 3 dana snimili i već su demonstrirali, oni najpametniji. Znači, klinici gutaju takve stvari i zaista ulaze u brže priče. Imaćemo vrlo brzo hologramsku nastavu, imaćemo humanoidne robote koji će pomagati nastavnicima. I mi ćemo čak to proizvoditi u Srbiji i bit ćemo centar za ovih 17 zemalja od Baltika do Egeja. Tako su to novine koje Srbija prvi put prati intenzivno i deo je svi ti procesa u prvoj ruci. Sve te reforme poprilično zabrinjavaju, naravno, roditelje, đaka koji idu u školu, posebno za osnovce. Pitanje koje najčešće možemo čujemo, pa da li se danas uči više nego ikad? Ima previše predmeta, puno je materijala koje treba naučiti. Da li su naša deca sposobna za sve to? Da li je to preveliko opterećenje? Mogu ja da kažem da se opustite i vi ostali roditelji, ukupno znanje u svetu se uče u svim osnovnim školama na istovetan način. Znači, neće nijedan zakon fizike da zaobiđe ni dete u Srbiji, ni u Koreji, ni u Bangladešu i gde god. Znači, mnogo je važno kako se prenose znanje. Jer znanje će se uvećavati. Dan traje isto. Ostaje da ne trpate dalje više na tu gomilu i tada zamara. Ali ako vi uzmete, pa ne potrošite 50 časova učeći nekakvu ekologiju kroz hemiju, biologiju, geografiju i druge nauke, nego uradite jedan projekat gde su oni okupljeni, gde timski rade, nauče mnogo veština i sve te nauke umreže. Treba vam 5 puta manje vremena, a bolje će da shvate. To se zove učenje koncepata kroz problemsku nastavu. To je nešto što morate dobro trenirati. Zato radimo 20.000 ljudi godišnje prolazi obuke. Samo za to. Za IT prolaze negde oko 9.000 ljudi godišnje. Mi smo napravili za kratko vreme velike izlete i to ne sme da stane. Ako bi sad stali, i ako to neko ne bi shvatio da treba da se ulaže više, da plate budu bolje, da se škole opremaju, a to se radi. Imamo ogromne budžete, redovne, videli ste iz ovog nacionalnih plana će imati još veće. Prelazimo već 300 škola radi jednosmenski. Da vidite ti školama, savjetujem, zovite direktore, roditelji iz tih škola. Kako su rezultati? Pa oni su svi oduševljeni. Ali ministre, žale se često o roditelji, kaže muče nam decu u školama, dođu, žale se na stroge nastavnike, ne shvataju da je to za njihovo dobro. Kaže, ne znam, kaže, ni ja ne bi znao da odgovorim ta pitanja. Za drugi razred osnovne škole, kaže, ja ne znam da rešim ovaj matematički zadatak. Evo, ranije su roditelji pomagali deci u domaćim zadacima. Sad deca pomažu roditelji. Sad deca znaju više od roditelja. Kakva je to? To se roditelji ne osuđuju, a? Čekaj, ne znaju, kaže, ja ne bi završio osnovnu školu. Vidite, meni je prva rečenica na novoj strategiji vaspitanje. Znači, pa 3 znaka uzvika, pa onda idemo dole niš. Nekako smo zaboravili da su ustanove pre svega vaspitno obrazovane. Jer ako izgubite tu komponentu vaspitno, ovo vam drugoj ne vredi. Kroz to vaspitno nećete stvoriti dobrog čoveka. To ne može škola sama, to mora svi da rade i mediji, roditelji na prvom mestu. I mi sad radimo novu mrežu Saveta opštinske roditelje s UNICEF-om, da ih probudimo, da im kažemo da budu proaktivni, ne samo kad ju pitaju nekako vršnjačko nasilje ili neke ekskurzije ili tako dalje. Imamo dobre modele za to. Ceo grad Požarevac je za Mitrovdan osnovu đačke zadruge i svi su ušli u učeničko preduzetništvo. I roditelji i đaci. I već su udžbenike nabavili, već su uložili pare u đačke uniforme, već su napravili neke leje za proizvodnje one kale i neki drugi biljaka. I sad već imaju vaučere da ih šalju u Petnicu, tržiti, znači sve može. Neke sredine su to brže shvatile i tamo gde nalazimo drugačije bolje modele, to će se dešavati brže. Cilj nam je da probudimo jednu zdravu utakmicu i ona se dešava. Mene nedeljno zove po jedan grad u Srbiji i mi bi da pravimo centar izvrsnosti za ekologiju. Ne znam, Jastrebac, Međuri, Kruševac, Sremska Mitrovica. Radit ćemo ti centar za veštačku inteligenciju. Za geonauke se već projekat završio u Beloj crkvi u Banatu. Petnica, Tršić i Viminacijum rade fenomenalno. Puni kapacitet, uveli smo i menadžment. Tako da, znači, bit će još i Goči i mnogi drugi centri i Srbija će u tom domenu, kad deci date ponudu i dobre sadržaje, i ode 7 dana, kad je najviše umoran, da uči i dalje ono što voli po drugim uslovima, to je druga priča. Ministre, da li vi to govorite da škola može da bude zabava? Pa, Ruđer Bošković je izuzetno zabavna škola. E, to fali mnogima. Ne samo za decu, za roditelje pitam. Ali ima, da vam kažem, ja sam jako srećan iz razloga što kad odem po Srbiji, idem često, obilazim ja i male varoši i sela i tako dalje, i onda nađete u nekom tako malom mestu tako čarovne ljude koji su sve shvatili i sve već primenjuju. Prošle obuke, to počne primenjuju, onda uživate u tom.
da u vreme ovog povika na privatne univerzitete kupovinu diploma, da su privatne srednje škole još gore. Pa reći vam zašto sam to rekao. Prvo, na nekakvim fakultetima postoji ipak i neka hijerarhija, tu ima i dekan i rektor i tu je kontrola veća. Mi smo sad počeli ozbiljnu kontrolu jer ste vidjeli da smo još letos imali primjer da se u Tutinu i Trsteniku zatvorila škole koje su osnovane samo zarad pisanja diploma. Bez ikakvog. Radi su prekvalifikaciju i to pazite čega. Saobraćajni tehničar i medicinski. Znači, završite bilo šta je bilo kad, vi ste tamo došli kao da se prekvalifikujete. Nisu čestito čak... Pa vidite, znači, nisu čak... auto mehaničar možda mehaničar, medicinski vozač. Brat. On, pa tako je. A oni su samo to radili da bi prodavali vozačke dozvole kroz tu saobraćajnu, naplaćivali 1000 evra po čovjeku da ga ne vide, i naplaćivali ovaj za medicinske sestre šta god je pre toga završila. I to je bilo... Čekaj, svako diploma. Je mogao da bude medicinski. Svako. Oni su iskoristili jedan zakonski gaf koji kaže prekvalifikacija. A onda, umjesto da propuste kod proces prekvalifikacije, da vi polažete, pa vi nemate ni zapisnike šta ste učili polagali. Do te mere su bili bahati. Znači, a su govorim, primali te medicinske sestre u Nemačku? A primaju ako im je trebalo. Diplomu. Imaju ovdje su i negdje primali. Sad to treba s inspekcijom rada da prečešljamo. Znači, ljudi, ovdje je bilo divljačko ponašanje na raznim nivoima, državnom i privatnom. I sada se najzad uvodi red i svima nešto smeta. Ja sam nadigao dževu zato što nisam produžio akreditaciju. Pa nemaš pravnika, čovječe. Pa nemaš zaposle. Ja nemam kreativno odgovor na takva pitanja. S jedne strane, hoćemo da pričamo o kvalitetu, o vaspitanju, o stizanju sveta, a s druge strane, pustili smo da nam se zapati sve što ne valja. Evo, za kraj, ministre, govorili smo kako IT tehnologija sve više napreduje, koliko nam je to važno. Škole su dobile 10.000 digitalnih učionica. U proteklom periodu je uvedena informatika kao obavezan predmet. Rekli ste da želimo sportsku naciju, da želimo da što više naše dece ne bude samo između ostalog za kompjuterima, nego da se bavi, da bude, uvode se prijemni za sportsku gimnaziju. To su dakle neke ideje i teme u kojima ćete se baviti i tokom ove naredne godine koje već za dva dana dolazi. Vi ste samo nekako napomenuli, imamo u strategiji celo jedno poglavlje vezano za sport u školama. Na dva nivoa tu priču radimo, jedna su sportske gimnazije, ne po modelu ovih koji postoje, ne rade po programu opšte gimnazije, nego radimo po programu sportske škole i radimo potpuno prisustvo đaka ceo dan u školi sa ishranom i sa kompletom organizovanim procesima treninga. I to na najvišem nivou, znači sa Olimpijskim komitetom, u 6 gradova. Beograd, Subotica, Novi Sad, Kragujevac, Niš i Užice. To je pilot. Namera je da je bar u 20 gradova bude takvih škola koje su u potpunosti samo sportske i gde možemo da razvijamo i sportove sa savezima, da idemo i niže, i klubovima. To će zaista podstaknuti i razvoj sporta, a i drugačiji odnos dece sa tom pričom. Drugo, u onim 300 škola, i dogodine još u 200 i nešto, to će biti 500 škola, biće jednosmjenski rad, obogaćeni. Vi imate do 5 sati strašno mnogo prostora, a svi biraju sport. I tu će moći i da se trenira, i da se rade druge stvari, da ćemo težište na onim olimpijskim sportovima, bazičnim, gimnastici, plivanju, atletici, i sada stvaramo uslove. U sklopu ovih investicionih planova i redovnih sestava koje imamo na budžetu i sa saveznicima, kažem, sportskim savezima, radimo na novom dizajniru sporta u školi i o tome ćemo javnost upoznati. Ministre, očekujemo vas već početkom ove naredne godine da govorimo o planovima za istu, a čestitamo vam na uspjehu za ovu prethodnu. Hvala vama puno. Hvala najlepše. Hvala puno. Hvala.